15. jula počinjemo sa presadnjom majskog rasadnika i tu se nalazi i kupus za kiseljenje. Pa ako želite da vam kupus koji kiselite zaista i dospe za berbu tada na vreme, u oktobru kada se kiseli kupus, jako je bitno da ga i posadite na vreme, a i na pravi način. Zapravo postoji sistem koji smo svi zajedno postavili na ovom kanalu. U pitanju je sistem setve boranije i radili smo presadnju paradajza i kupusa celera u sistemu potkovice i u pitanju je sistem sadnje modela za kiseljenje kupusa. Sada je vreme da taj model završimo, zato što mi smo na pola puta. Boranije su porasle, paradajzi su već ogromni, mogu da učestvuju u sistemu zaštite, jer je cilj zaštititi te kupuse koje sada ubacujemo od kupusnih stenica koje vladaju baštom u ovoj fazi do neke sredine avgusta kada se po mom iskustvu povlače, pa je bitno da taj naš mladi kupus bude i zaštićen. Podsjetit ću vas da smo u okviru te epizode presadili paradajze po ćoškovima. Zapravo napravili smo uz pomoć paradajza kao nekakve dve komore, jedna komora sa leve, jedna sa desne strane. I paradajz je zaista dobro napredovao. Evo pogledajte, on je na mreži, ima jako dobar urod i napravio je i ono što sam htela. On je napravio neku vrstu zida ovde i s obzirom da je sam paradajz i repelent za mnoge insekte, ovde bi trebalo da ima ulogu repelenta za kupusne stenice. Zapravo u pitanju su kao dve komore gde ću uglaviti kupus i on će biti vidno zaštićen. Zato što ispred ovog permamodela nalazi se još jedan permamodel koji takođe na svom zidu ima paradajz. Šta smo još ovde presadili? Presadili smo celere. Evo celeri listaši. Oni su potpuno živi, napredovali su s obzirom da je boranija zaista ogromna i da je ona prekrila značajno celere. Oni su se izvukli, dobro su napredovali. Dakle, njihova uloga jeste da budu takođe repelenti jednako kao paradajz. Pored toga, ovde sam presadila stare decembarske kupuse, ali ja moram da kažem da oni nisu preživeli zato što su stenice desetkovale sve kupuse u bašti, pa i njih. Tako da, eto, sada ću biti značajno mudrija, jer, kao što sam rekla, i sa ove strane se nalazi zid od paradajza, ovde se nalaze graničnici kao što je paradajz i zid od paradajza sa te strane. Pa hajde stenice da vas vidim da napadnete moji kupuse za kiseljenje. Ono što sam još posejala jesu boranije. Boranije su ključ ove epizode zato što su u pitanju azotofiksatori. Zapravo one imaju ulogu da me nahrane, ali i da nahrane permamodel i da ostave dovoljno resursa za presadnju kupusa. Jer kada kupus presadite na ovakvom resursu, s obzirom da je koren boranije dozator azota, a kupus je azot zavisna kultura, onda sigurno možemo da očekujemo veliko bujanje kupusa i stići će na vreme da se uglaviči. I sada se postavlja ključno pitanje. Kada je vreme da se obore boranije? Mi smo boranije posejali da nas nahrane. I kako znamo da je boranija završila svoju vegetaciju, kako ne bismo pogrešili, jer nikome nije drago da obori biljku koja će još uvek davati plodove. Sada ću da vas naučim kako ćete raditi te procene, jer recimo sa onog modela koji ste sada vidjeli, ja sam imala 3 berbe, ovo je 4. značajno manja berba i ima poneki cvet na vrhu. To je znak da boranija završava vegetaciju. To ću vam praktično i pokazati. Ali ja se nalazim ovde ispred niske boranije i visoke boranije zato što želim da vam skrenem pažnju na to da boranije tek sada mogu da daju plodove. Zapravo je najčešće pitanje po našim inboksima i na samoj platformi učionici da li treba ukloniti pasulje i boranije koje nisu dale nikakav urod. Recimo, kada su male bašte u pitanju, onda baštovani nemaju gde da posade kupus, jer po projektu oni iza boranije sada sade kupuse, jer boranija je 3. kategorija, kupus 1. i to je ta jesenja smena koju mi radimo. I treba im jasna procena kada to da urade. Recimo, boranije gotovo da nisu dale dovoljno plodova
baštovanjima u ovoj sezoni. Mi imamo sezonu plamenjače, koja je ujedno sezona boranija, i imamo sezonu paradajza, koja nije sezona boranija. U pitanju su biljke koje imaju potpuno različite potrebe. Boranije ne mogu da daju plodove na visokim temperaturama, ali čim se pojavi mala vlaga u vazduhu, oni će cvetati i daće plodove. Recimo, ovo je mlada boranija, ona čak i nije dobar primer, ali ovo je stara boranija. Ovo što ovde vidite jeste prolećna visoka boranija, koja je ovde stajala kao ukrasni grm. Mi smo je već snimali i hoću da vidite kako ona cveta i kako se polako osipa plodovima. Dakle, boranija će svakako dati plod. Ono što morate da posmatrate kod boranije, i niske i visoke, jesu pupoljci. Ako ima pupoljaka, kao što je ovaj, boranija će svakako cvetati i daće urod. Ako nema apsolutno nikakvih pupoljaka, već imate samo neki grm tu koji stoji, onda tu boraniju možete da uklonite. To se pre svega odnosi na niske boranije. Evo vidite, sada ćemo ući malo unutra da vidite kako lagano ova boranija dobija plodove. Evo vidite, ova boranija je tu od 25. aprila i sada lagano počinje da se osipa plodovima. A zašto vam to snimamo? Ako se ona osipa plodovima, znači da je vlaga u vazduhu nešto veća i ona je pokazatelj da ipak sada morate malo da obratite pažnju na paradajz. Što znači da je paradajz u riziku od plamenjača. Sada se vraćamo na temu ove boranije koja je snimljena u modelu za presadnju kupusa za kiseljenje. Ova boranija je dala svoj maksimum. Evo možete da vidite na vrhovima ima tu poneki cvetić, ali nije rentabilno da vam kompletna gredica bude zauzeta ako boranija ima na vrhu poneki cvetić. Zapravo, ako imate 3 berbe sa jedne boranije, 4. će biti minimalna. Evo ja sam samo ovo ubrala sa kompletne ove gredice i to je to. Ona je završila svoju vegetaciju. To ne znači da biljka završava svoj život. Ona će se sada ugraditi u ovaj sistem i ući će u tkivo našeg kupusa, što znači da biljke u našoj bašti stalno žive zato što se ugrađuju u naše permamodele. Dakle, kada vidite, evo ja ću vam sad približiti, da se na vrhovima nalazi ovako poneka boranija i da se ona ovako na neki način kovrđa, to je kraj vegetacije. I tada je vreme da skinete vaše biljke. Šta ćemo sada da radimo sa ovim modelom? Sada će se sve ove boranije počupati. Dobro ste me čuli, neću ih rezati, nego ću ih čupati. Zato što u pitanju nije zemljana sadnja, nego permamodeli. I meni je taj koren boranije potreban u tom sloju. Kada skinem sve boranije, ja ću njih posložiti ovde na ovaj permamodel. Preko toga ide 10 cm sena i pravim gnezda u koje ću posaditi svoje kupuse. Ako ste u zemljanoj bašti, vi ćete porezati koren boranije i ostavit ćete ga u samoj zemlji, jer vidite, ove kvržice koje se nalaze na korenu su fantastične. U pitanju je dozator azota. Sada ćete izbliza da vidite ove kvržice. Nevjerojatno koliko je ovih kvržica nastalo na samo jednom korenu. A mi koji uzgajamo u permamodelima ćemo kompletno biljno telo same boranije da iskoristimo kao resurs za azot. Generalno, sve vezano za mahunarke pa i boranije vam je resurs za azot. Nešto možete da iskoristite za uslojavanje, nešto za pripremu tekućih biljnih đubriva na bazi azota. Pa recimo jedan deo možete odmah da stavite u kantu, da napravite tekuće biljno đubrivo i da zamislite imate odmah na licu mesta hranu za te vaše kupuse. Vidite kako su divne kvržice na samo jednom malom korenu. Vidite kako izgleda gredica kada se počupa jedna kultura. Na prvi pogled izgleda tužno jer bila je bujna, bila je puna života, a sada na toj gredici nemam gotovo ništa, ali ostalo je ono što treba da ostane. Zapravo vam je planiranje jedne gredice ili bašte kao igra šaha. Vi u svakom trenutku morate da znate zašto nešto radite i zašto taj potez, odnosno koja je posledica tog poteza. Pa ja sam ovdje dobila ono što sam htjela. Ja sam dobila resurs, prvo dobila sam hranu, zatim resurs.
Ostalo je ono što treba da ostane. Suncokret, imam kadifice ispred. Ovde je krompir koji je samonikli, uvek svake godine raste na istom mjestu. Naravno imam kadifice i ostali su celeri zajedno sa paradajzima i jedan zatvoren sistem, kao što sam rekla, gde ću moći konačno da ga sačuvam malo od stenica. One su u ovom trenutku nekako najaktivnije, odnosno u ovoj fazi vegetacije. Ovaj voćnjak je konačno pokošen i juče sam pre kiše pokupila seno koje mi je potrebno za baštu i upravo sada ću na taj sloj oborene boranije da stavim 10 cm sena. Nije mi potrebna veća količina sena, potrebna je samo nadogradnja, jer morate da znate da sistem koji sada postavljate, dakle u jesenjoj zoni kada ubacujete kupusarice, celeri ostaju, kao što sam rekla, tu će biti paradajzi, oni su na mreži, dakle tu možemo da stavimo iza njih hozim i grašak. Ti sistemi moraju da traju. Ti sistemi koji se sada nadograde ulaze nam u rano prolećnu zonu. Ako ih sad ne nadogradite dobro sa nekih 10 cm sena ili potencijalno čak i dohranite, recimo jedan stajnjak da dohranim sisteme koji su u 3. godini, jer oni će naredne sezone ući u rano prolećnu zonu i moraju da imaju puno hrane. Dakle, sada ću staviti 10 cm sena, napravit ću gnjezda i to će biti spremno za sadnju kupusa. I evo ga, moj model je spreman. Kada se stavi seno odozgo, tačno se vide kulture koje su ostale. Jako je dobar celer. I sada ću između u ove kutije, odnosno u ove boksove koji su nastali, da presadim kupus. Kad je presadnje kupusarica u pitanju, generalno majskog rasadnika, treba da koristite ovakvo vreme. Nama su najavili nekih 7 dana kiše, oblačno vreme, kada možemo da presađujemo rasadnik, jer na visokim temperaturama mi rasadnik generalno ne možemo da presadimo. Sve što se na visokim temperaturama presadi može samo da propadne. Ovde ću napraviti gnezda, mešavina 3-2-1, zaliću čitav sistem i onda ću samo da ubacim kupuse na razmak od 30 cm. Ja ću vam pokazati samo jednu presadnju, jer vidite da se sunce pojavljuje. Sada je 17:00, nije još uvek za presadnju, tako da čitav ovaj sistem ću presaditi tek večeras. Ne bih voljela da onaj jedva spašen majski rasadnik od sovica strada odmah nakon ubacivanja, tako da ćete vi videti princip kako da se ubaci jedna biljka. Šta smo mi ovdje dobili? Mi smo ovdje dobili resurs koji će hraniti, koji će se lagano razgraditi, hranit će naše kupuse. Naši kupusi na početku kada se presade dobiju hranu iz te mešavine 3-2-1. Kasnije, kada razviju svoj koren, oni će doći do same suštine permamodela, a usput razgrađuje se ono silno korenje koje smo počupali. Dakle, ja sam s razlogom čupala, jer mi odmah ispod ovih 10 cm sena se nalaze granule sa azotom i imam dozator azota. I ne samo to, imam jako mnogo azotofiksatornih bakterija, što znači da je čitav ovaj sistem mikrobiološki u startu aktivan. Napravila sam gnezdo, dubina 10 cm, vi ga zalite, ja trenutno nemam vodu, kasnije ću ga zaliti. Kada ga zalijete, samo ubacujete kupusaricu do prvih listova. Vidite kako sam to ja odradila i onda navučete ovako seno, ušuškate je u seno da je dodatno zaštitimo od stenica i od visokih temperatura. Ove kupuse ćemo presaditi na razmak od 35 cm, zato što zimski kupusi, naročito ako imaju ovakvu količinu azota, će zaista buknuti, imaće velike listove, tako da im je razmak nešto veći u odnosu na prolećne kupuse. I ja ću sada, kada malo padnu temperature, završiti sadnju kupusa u toj gredici. To je sve za današnju epizodu, a ovome ću upisati u narednom nedeljniku. Nedeljnik je potpuno besplatan i dolazi jednom nedeljno na vašu email adresu. I ako se niste prijavili, prijavite se putem linka koji će biti okačen u komentarima ispod ove epizode.